Žena koja peva svoje snove mora da mnogo lepo sanja, a svoje pesme prvo podari slušaocima Radija S, dragi naši, ovog jutra sa nama Lena Kovači! Gde si bre? Evo kako me. Si uletela? E, kako sam uletela, reci, ko ovo je... Znači, e, ali ja ne znam šta je danas sa ulicama, znači, ali ne znam, Miloša, kao... Znači, jedan deo je bio kao da je 31. decembar, kao da idemo kupujemo poklone svi, znači, jednostavna je kolona neka... A, ti što nikad taj... ne kasniš, znate šta, Lena nikad ne kasniš, nikad, bukvalno dolazi po pola sata ranije. Bukvalno u sekund, bukvalno dođe u sekund. Dobro, sad si ovaj baš ubola, kako si? Dobro sam, hvala Bogu. Kako si mi ti? Da ti kažem, čao Lena ili čao Lena? Reci mi čao. Čao, čao. Ja sam, moram ti kažem, juče si jako lepo igrao. Videla sam juče kako igraš i ja nikad te više neću gledati istim očima. Pa dobro, vidjela si me na slavi kako igram. Ne, nisam salsu videla kako igraš. Pa tu nešto to improvizacije, nema da, pojma. Da, i oni trenutak kad podigneš kao majicu, kao, znaš, i pokažeš svim ženama na radio. A to je najvažnije. Pa, šta posjeduš? Čekaj, očiskali smo svoju stvar, brate. Fenomenalan snimak. Da. E, toliko se radujem što sam eto danas ovaj, tu sa vama i što nekako ovaj, uvek započinjemo taj naš zajednički put u promociji pesme, a stvarno sad imam jednu divnu letnju pesmu jeste. I nekako... Ovaj, Ćao amore. Ćao amore, jeste. E, na šta moram što ti priznaju, to kad smo preslušavali, onda smo i ođuskali. Koleginica me zamalila za ples, Milica, kaže, e, jel hoće, a ja jedini muškarac, sad kažem, neću da ispadem tu neke... Napako, ne, ti ne odbijaš kad žene pozovu da igraju, dobro. I onda smo ođuskali, ali to mi se baš nije desilo godinama da me ženska osoba pozove na ples i baš na tvoju stvar. Zamisli, čoveš, to je samo signal da moram da pravim više stvari za koje može da se ćuska. Više ovakvih stvari. Ljudi, ja sam odpleso svoje, plesat ću još. I to kako. Evo, hvala na komplimentima, nisam znao da si pogledala, nisam ni znao da su stavili na društvene mreže. Nisu stavili, ja sam stavila, ne brini ništa. Dobro. Lena Kovačić me pozvala na pesmu, mora se pohvaliti, znači u dva dana dve ribe me zovu da džuskam. Pa to nema nigde. Ljudi, koliko košta ova pesma? Ma kesu, ekola, šta se ovde dešava, ljudi? Strava stvar. Eto, meni pa je jače od one francuske verzije kafea, koja je stvarno drago, isto naš, hajde, u francuskom pozonu, a u italijanskom. Jeste, evo prvo da se zahvalim, da kažem ovaj, da kažemo što kaže se credit, divni Darko Dimitrov, s kojim eto toliko mnogo stvari sam već radila, toliko smo uživali snimajući ovu pesmu i toliko mi je bilo lepo, Skoplje u junu, leto i znaš, ceo ovaj nekakav vibe koji ova pesma nosi, ja moram kažem, ovaj, ja sam ovu pesmu još pre mnogo godina imala je na umu, čula je kod njega i nekako su dolazile neke druge stvari na red i znaš, kad sam se setila nje, pomislila sam da je već neko možda u svetu negde opevao, jer njemu stvarno ljudi pevaju, znaš, negde širom sveta odnesu pesme i tako dalje, i ispostavi se da je pesma u stvari čekala mene i hvala joj na tome, eto, hvala Bogu, stvarno u glavi mi, ono, neka Rivijera, brate, i nove spisi, taj fazan. Moram da kažem, Maja Radivojević je radila tekst, to je devojka koja je meni radila već tekst sa Markom Luisom za pesmu Kraj. Aha. I to je onaj divni refren, da li se ljubav uči ponovo, znaš, ima, stvarno je divan tekstopisac i ja sam je negde savjetovala, znaš, da nađemo nekakve italijanske reči, da to stvarno podsjeća na more, a ja sam, ne znam da li znaš, prethodnih meseci bila nešto u italijanskim portalima nakon one čuvene Beovizije. Aha, ne znam. Da, to je neverovatna stvar, hvala im stvarno, i to na jako dobrim portalima. Grazie tante. Grazie tante, grazie molto. I onda su ovaj... pričali o muzici, o karijeri, o koncertima, lala, i zato sam, iskreno ti kažem, pomislila da ću sad tim novinarima koji su pisali, ostali smo u kontaktu, poslati pesmu i eto da imamo jedan mali omaž. Ovaj, i stvarno se sve uklopilo kako treba. Jeste. Mislim, nema ovo bez greške, majke mi, ovo letnja hičina. Evo Milica već šalje, kaže, moja nova omiljena Lenina pesma, Marina kaže, kardio pesma za kabrio vožnju. Pa jeste, stvarno, kadrije ga. E, ali pazi, vreme da se ozbiljimo i da počnemo ozbiljnim temama da pričamo. Jesi spremna? Spremna sam. Da li pratiš evropsko prvenstvo u fudbalu? Pa pratim, kako ne bih pratila. Kako su ti prognoze za ovo popodne? Sve najbolje. Znaš da igramo u kao tri? Kao sve najbolje, znaš. Znam da igramo ovaj, i želim mnogo sreće momcima, želim sreće našoj državi. Naravno, ovaj, ja živim sa tri muškarca. Pa da, znaš, tako da, znam, da. Da li možda shvatiš do koje mere pratim? Ovaj, oni su čak i otišli.
ovaj, cijelo društvo, otišlo mi je 7 muškaraca zajedno, jao, tako da od najmanjih, od 8 do 40. No. E, strava. Da, znaš šta, mi smo ovdje organizovali jednu žensku školu fudbala. Fantastično. I treba nam još jedna polaznica, da bi upisala školu potrebna su ti minimum 3 netačna odgovora. Mi smo spremili 5. O ne. A, jesi spremna? Ma spremno sam. Vidi, imat ću svih 5 netačnih, tako da ne brini ništa, upisujem školu odmah. Lena, koja poznata tašta je otišla u Nemačku da bodri svog zeta? To 100% znaš. Pa ne znam, jel poznata se bavi tašta. Muzikom, bavi se muzikom, pretpostavljam da je gospođa Svetlana. Pa tako je, bravo, vremutko moja, kakav pogodak je. Ipak nećeš upisivati školu, znaš. Čekaj, možda ćeš biti upisana. Ajde, pa daj da vidim. Drugo pitanje, kolika je širina gola? Širina gola, ou. Ajde. Pa to je negde. Šta je to? Pa, reci, jel tako da nekako? Da te čuju ljudi. Pa koliko, evo ja ti pokazujem šakicama, ali da li ove 10 šakice? 10 metara. Pa ja sam mogu. Mi je 7.20. Dobro, nema već. Ja uvek želim ljudima mnogo sreće. Znaš, mnogo da. Sreće. Hoću da imaju sreće, pa nemoj, da je taj gol veći. Da je gol veći, da možda ga damo. Navedim, znala sam da je između 8 i 10, da, ali 7 i 20. 7.20 je ovaj, ja i 2.20 je visok. Ne možeš deći 10 metara, pa ja, to ne može odbraniti. Pa čoveče, prezar im ne želiš sve najbolje. Jeste, nek slovenački bude 10. Jeste. Navedi mi 3 fudbalera koji igraju za našu reprezentaciju. Ba ne mogu, preskoči sad. Ne mogu, odmah me upiši u školu. Ti si na pragu naše škole. Ne mogu, ja sam u pesmi, čoveče, ja nisam uopšte znam, u fudbalu. Znam, bre, nema veze. Znaš, ali nema veze, ajde. Daj, ovaj, reci mi 3 prezimena, ajde. Pa dobro, ne, mislim, Tadić. Bravo, eto, jel tako? Šta? Pa da, pa da. Znaš, onda. Udelj. Eto ti, još jedno mi daj, ko je najbolji strelac? Pa da, Mitrović. Eto, da. E, čekaj, sad kad smo krenuli, znam ih u stvari sve, verovatno. ovo možda nisi znala, ali ovo ne znam da ćeš da intuicijom pogodi. Ajde, daj. Koji naš fudbaler je prošetao crne najlon do kolenice i crvenu Louis Vuitton torbu? Koji naš fudbaler? Bio bre na svim portalima, svuda sve fotke izašle, smeje se. Ja mislim da je čak opalio i mini val. Bože, zašto ja to ne znam? Nije mi jasno zašto ne znaš. Pa čoveče, kako ne, još ako je mini val. Isto strelac, strelčina, vrsan, rasan vrsan strelac. Pa ne znam, ne znam. Pa Dušan ali... Vlahović, jo, čovek. Leno. Pa morala si da ga vidiš u... Leno, Leno. Koleginica će skačiti. Ja uvek propuštam, sve najbolje stvari propuštam. I ko je obuko i najlon čarapu i mini val i... Sve mi promakne. Šteta. I neću mnogo više da te maltretiram. Nema veze sad kad si krenuo da kažeš, da vršiš šta si započeo. Samo da mi kažeš šta je offside. Offside je pa kad ode lopta u pogrešno mesto. Otišla je u offside. Bravo. Nije otišla lopta, nego je krio ovaj što je dodao loptu. Pa na to, e, tako je, to. Ajde, u svakom slučaju sa loptom se desilo nešto što nije trebalo. Odlično si bila, skoro ništa nisi znala i to je to, mislim, upisala si našu školu fudbala. Učitelji će ti biti Dejan Njistor Šilja i Stevan Dekovski. A počinjemo sa časovima kad? Praktično danas odmah? Ne, u septembru. Pa tvoje odeljenje je prvo 2. Ne, izvini, ali ja ne bi u septembru, ja bi danas odmah, ako može. Ne možemo danas da počnemo, danas utakmica se igra. Baš zato, znaš, to i... E, Lenče, reci mi samo za kraj... Kao to pista nadrealista, znaš, ja krećem u vreme kad ide utakmica, znaš. E, hoće biti još ovakvih letnjih? Hoće, znači, Bog, slušaj, samo da ti kažem, imam jednu brzu stvar, jedan specijalan projekat, izlazi pesma Bože zdravlja negde oko 20. jula. Se ponovo vidim, imam još jednu pesmu, pa, s tim što ne smijem da otkrivam, ovaj, brže, mnogo je brža od ove, ali je jedna posebna stvar koju neću sada pričati. Znaš šta, da ne privatizujemo previše, ja bih tako pustio još jednom ovu Ćao Amore. Ajde, molim te. Ali biće, ona će da ide 100% već popodne na playlisti Radio S. E da, ovaj, YouTube, neka premijera spota. Evo, sad ćemo sve da kažemo. Sutra u 12 na mom YouTube kanalu je premijerno izlazi pesma, a od praktično 23. juna je svi digital kanali su tu, tako da, eto, ovaj... I u Darkovo ime, u moje ime, u Majino ime i ljudi svi koji su radili, se zahvaljujem Radio S na divnoj saradnji mom dragom Mikiju
i cijeloj ekipi, tebi naravno što si tako nevjerovatno seksi igrao tu igru i samo da znaš svim našim prijateljima. Ovo je besplatna promocija pesme. Samo da znaš svim našim prijateljima sam prosledila koje poznaješ. Pa snimak tako. E pa vidi meni šale šalje sinoć. I ne mogu da skapiram otkud nje. Pa eto, znaš šta, ja. Moram ti se osvetim za ova pitanja, da, ono, ko je šeto mini val i to, da. Nema veze, super. Imam ja neka pitanja i za tebe, ali drugi put. Važi, važi. Hvala ti puno, ljubim te, vidimo se. Hvala. U julu, brate, Melisa. Eto, čao, kraj jula, čao.